Nikada me nisi slušala. I kada sam te pustio iz ludosti, đavolski si umela da me zaboraviš rečima koje nisam... Poezija, najstarija vrsta književnosti, inspiriše, budi sećanja, rasplamsava emocije, može da zabavi, ali je rastuži. Svetski dan poezije obeležava se svake godine 21. marta kako bi se slavila umetnost poezije i njen uticaj na ljude širom sveta. Ovaj dan slavi bogatstvo jezika i kulture koji se prenose kroz stihove. Upravo povodom dana poezije u sali biblioteke Dositej Novaković u Negotinu posvećeno je vreme zavičajnim pesnicima koji su, ukazujući svoje stihove, približili značenje i važnost poezije. To je kao jedan kontraargument jer smo za Svetski dan poezije odlučili da okupimo što više zavičajnih autora, dakle autora koji su pretežno iz Negotina, koji ovde žive, rade i stvaraju, koji su naši sugrađani, koji hodaju istim ulicama kao i mi i nose se sa istim problemima kao i mi, samo na malo kreativniji način. Ovo je jedan kulturno-umetnički program, bit će propraćen i muzikom. Poezija, stih i muzika idu zajedno, lepo jedno uz drugo. Ovo je, ja mislim, rekordnih 15 zavičajnih autora koji su se našli na jednom mestu, tako da bit će jedno stvarno posebno i nadam se da svi delimo isto mišljenje da je ovo jedna potrebna manifestacija, tako da nadam se da ćemo ovo malo češće, to je sve češće viđati. Mi ćemo svakako raditi na tome i Narodna biblioteka Dositej Novaković je uvek otvorena prema našim zavičajnim autorima, trudimo se da što više dovodimo njih, da održavamo promocije i da ta vatra istoka gori. Potreba očigledno postoji za ovakvim događajem, svi su se ažurno odazvali pozivu i svime zadovoljstvu i publici kao i njima da se okupimo ovde u Narodnoj biblioteci Dositej Novaković i da zajedno proslavimo Svetski dan poezije. Mogla si tog hladnog jutra ogrenuta izmaglicom, sasvim slučajno, da zastaneš gledajući u svoj odraz u izlogu obližnje knjižare. Da usporiš korak ili dva i namerno staneš. Smerno, slušajući crkvena zvona. Da sam ja tog jutra bio lenj, ili naprotiv, da sam konačno rešio da se obrijem, da prihvatim priču brbljive prodavačice novina, mogli smo za tren ili dva da se ni mojiđamo u gomili užurbanih ljudi. Tokom obeležavanja ovog dana poezija okupila pesnike iz Negotina, ali i okolnih gradova. Pesničko veče koncipirano je kao opušteno druženje, a publici je ponuđen raznolik izbor pesničkih tekstova. Ove pesme koje sam govorio večera su tako igrom slučaja odabrane, ja nisam imao nameru, nisam ni znao za neke događaje iz prethodnog dana i eto, ispalo je tako, to je valjda neka intuicija pesnička da mi neke stvari, da tako kažem, predviđamo. Dešavalo se meni i u nekim drugim pesmama koje sam pisao pred 20-30 godina da predvidim praktično događaje koji će mi se desiti mnogo kasnije. Za koji život treba da se rodi, za koji sudnji dan treba da živim i kome Bogu treba da se molim. Bože, što me životom kasni? Ovakve književne večeri su svetinja. Znate, kad oglođete stvarnost u sudaru surovih, umirućih svetova kojima smo okruženi, ostane samo gola reč. I ovakvi trenuci u kojima mi, koji tu reč volimo, pokušavamo da izbegnemo Kamijev apsurd koji se rađa iz ljudskog vapaja i nemog ćutanja sveta. Zato i progovaram da nam se disanje ne ubuđa, nego da reč nađe svetlost sa našim potpisom. Takvih trenutaka je malo, ali su veliki i meki, kao kad padnete na oblak. Ja tako osjećam. Gorka, ali jedino moguća istina. U svetu koji je sve manje svet, sa ljudima koji su to sve manje. U životu koji je to sve manje.
Drago mi je što smo večeras ostvarili taj naš zajednički intervju na Svetskom danu poezije, danu kada reči imaju najjaču jačinu, kada se tišina čuje između redova i kada se osluškuju emocije koje nastaju dok pesnik piše, ali i dok čita poeziju. Zato je jako važno da u ovo vreme brzine i nekih šturih informacija razgovaramo. Danas je sve više omladine koja sedi za telefonom i kucka poruke. Jako je važno da vratimo neke klasične navike, a to je u stvari i govorenje poezije. Koliko je teško u današnjem vremenu kada imamo veliki broj kritika i osporavanja baviti se poezijom? Pa, za pesnika nije teško baviti se poezijom zato što pesnik ima neke svoje motive i razloge zašto piše i mislim da je to negdje i rođenjem dato da tu neku emociju izbaci putem pisanja, tako da to uopšte nije važno kritikovati. Kritika je sa jedne druge strane, ali je i poučno čuti ponekad kritiku. Koliko je mlad naraštaj zainteresovan za poeziju? Mlad naraštaj, pa večeras nisam videla puno mladih ljudi, ja ne znam šta rade mladi ljudi, ali kada su predstave, kada su ovako poetske večeri, čini mi se da omladina nije prisutna u velikom broju, da omladina manjka. Izdali ste knjigu, rekao smo... Da, izdala sam treću po redu zbirku pesama, zove se Trag u moru vere, zbirka pesama je posvećena moje tetki, koja je inače preminula pre tačno godinu dana. Zbirka pesama je iz nekoliko ciklusa, govori o dobroti, veri i ljubavi i o životu, tako da sam ja najponosnija sada na ovu treću zbirku pesama i mislim da su najkvalitetnije pesme u njoj. Međunarodni dan poezije, on se već dugi niz godina obeležava, tako da ovo nije prvi put da pravimo neku ovakvu manifestaciju i vidim da je bilo dosta autora, dosta publike, mislim da je baš onako bilo malo i drugačije i mislim da je to i Negotinu i našim i čitocima i publici trebalo. Kažite ono što je i Bog zaboravio da kaže ljudima. Ljudi, ja sam među vama. Svetski dan poezije prilika je da se oda počast pesnicima, da se ožive usmene tradicije čitanja poezije, tako je i ovom prilikom oživela uspomena na Adama Puslovića, Gorana Vučkovića i Branka Pavkovića. Publika je uživala u emotivnim pesmama koje su pesnici utkali u stihove, a muzičari Vesna i Marko oživjeli melodijama. Ovakvi programi doprinose populaciji poezije. U vremenu kada se sve menja velikom brzinom, pesničke slike svih ovih znamenitih zavičajnih pesnika ostaju kao sigurno utočište u koje se uvek možemo vratiti.